Srbija uvozi više nego što izvozi i taj deficit raste. To nikada nije dobra vest. Ali jedna vest o uvozu obradovala je mnoge. Krajem januara u Srbiji su stigli prvi paketi reproduktivnog materijala iz inostranstva. Prvu turu čini 6 paketa sa po 6 reproduktivnih jajnih ćelija koji će se koristiti za vantelesnu oplodnju. Stigli su iz inostranih banaka reproduktivnog materijala, iako i Srbija ima svoju. Zašto? Zato što je Nacionalna banka reproduktivnog materijala prazna. Takvom je, čini pre svega, snažan tabu. A šta je to što njega čini toliko jakim? Nedostatak solidarnosti ili nedostatak znanja? Sukob među samim tradicionalistima također postoji jer oni bi i da nas ima više, ali i da ne rušimo tabue o seksualnosti. I u sve to imamo još mnogo nerešenih pitanja. O tome večeras razgovaramo sa doktorkom Tatjanom Vlašković-Jovićević, psihijatrom i osobom koja je prošla kroz proces vantelesne oplodnje. Sa nama je i doktor Aleksandar Ljubić, profesor doktor Aleksandar Ljubić, ginekolog. I sa nama je Marijana Rizanović iz Udruženja Šansa za roditeljstvo. Krećemo od vas. Znači, u Srbiji se dugo čekalo na Nacionalnu banku reproduktivnog materijala, iako je sterilitet prilično rasprostranjen problem svuda u svetu, pa i kod nas. Što je razlog to odlaganja? Pa to bismo i mi kao udruženje voljeli da znamo, zato što je i naš stav da je nama donacija trebala juče, a ne danas, ali svakako kada dođe do toga da se uradi bilo koji pomak, mi to podržavamo jer zaista je donacija nekome jedina šansa da se ostvari kao roditelj. I čini se da zaista govorimo mnogo više i o vantelesnoj oplodnji i o proceduri donacije i da se o neplodnosti zaista na televizijama govori mnogo, a opet dolazimo do toga da, kao što ste spomenuli, nema dovoljno informacija, nema solidarnosti i da naša banka, nažalost, nema svoje donore. Mi smo se nadali da će neka nacionalna kampanja to promeniti, ali za sada još uvijek nije pokrenuta. To ste i vi predlagali. Ali mene zanima, i pored toga što se o vantelesnoj oplodnji zaista sada govori vrlo otvoreno svuda, zašto je problem sa donorima u tom smislu? Da li je ta oblast bila, dugo ta oblast nije bila zakonski regulisana? Zbog čega? Nije bila zakonski regulisana iz razloga što prosto nije bila pokrenuta inicijativa, nije, da kažem, nisu institucije koje su za to zadužene to uradile u određenom vremenskom periodu. Sada kada je pokrenuta banka i kada već se donacija radi kod nas, mi moramo podržati i uvoz, jer da nema uvoza, zapravo oni kojima su ćelije, reproduktivne ćelije neophodne, ne bi došli do njih. Zaista se nadamo da će u nekom periodu u budućnosti zaživjeti banka u smislu da će i donori iz Srbije donirati materijal, ali to je zaista jedan veliki posao iz razloga što i dalje se vezuju tabuje za temu steriliteta, ne samo za donaciju, već i za proceduru vantelesne oplodnje. Pa vrlo često imamo situaciju da nam se javljaju parovi iz ruralnih mesta, manjih mesta u Srbiji, gde nam govore da je žena uradila sve analize, a muškarac još uvek nije uradio analizu spermograma. O muškarcima i njihovom odnosu ćemo posebno razgovarati. Pre nego što uključim doktora Ljubića, znači mi za sada uvozimo materijal iz Španije, jedna klinika iz Češke i dve klinike iz Danske. Tako. Doktore Ljubiću, rekao sam već da vantelesna oplodnja odavno nije tabu kada se o njoj govori, ali veštačka oplodnja kada reproduktivni materijal partnera nije odgovarajući, kad je potrebno uzeti materijal donora, odnosno reproduktivni materijal treće osobe, tu već nailazimo na zid ćutanja i na brojne nedoumice. Zbog čega? Vi govorite o tabu. Ja vas nisam pitao pre emisije ili ste zamislili da mi interaktivno možemo jedni drugima da dopunimo. Naravno, dijalog je takva forma. Ovo se nastavlja u stvari na vaše pitanje. Marijana je govorila o inicijativama i aktivnostima adekvatnih organizacija državnih i društvenih koje to treba da prate da bi omogućile. Inicijative postoje mnogo godina. Ja sam bio predsednik Republičke komisije za vantelesnu oplodnju 2009. godine, kad je zakon pre ovoga donet, je takođe postojala opcija donacije u tom zakonu. Bio je problem što jedan dugi niz godina Uprava za biomedicinu imala probleme o podaktima ili nije postojala suštinska rešenost da se to stvarno radi, bez obzira što je zakon to odobravao. A zašto nije postojala suštinska rešenost?
ja ne mogu da kažem jer nisam taj bio koji je odlučivao, ali verovatno je bilo straha od raznih segmenata zakonodavne zloupotrebe. Sada, i to moram da odam potpuno priznanje, jedan posljednjih godina jedan snažna podrška ovom načinu lečenja oplodnje koja je počela prvo od finansiranja velikog broja parova gde vi imate najviše finansiranja tog načina lečenja steriliteta koji postoji u Evropi, sigurno možda i u svetu. Dakle, do 45. godine neograničen broj pokušaja, to je ozbiljna briga države koja je dala svoje rezultate. Kako bi to zadnjih nekoliko meseci se donela odluka na kom god nivou da je potrebno i to manjem broju pacijenata, njih 5 ili 10% od svih koji imaju sterilitet, ali oni nemaju drugi način lečenja i mnogo znači to što mi ponovo imamo program doniranja koji smo imali pre 15 godina i koji je radio veoma efikasno. I da ne bi ovo bila prazna priča bez podataka, takav metod finansiranja je omogućio da mi prošle godine imamo 8.500 urađenih vantelesnih koje je samo fond finansirao. Od tih 8.500 nisu statistike izdate, ali po uspesima koji su standardni, mi imamo preko 2.500 rođene dece. U Srbiji je to 3.5% populacije koje se rodila. Od ovih 1500 koje će biti ove godine, pošto je uspeh donacije veći nego standardnog procesa vantelesne oplodnje, će biti još par 500 dece. Dakle, mi ćemo ove godine imati 3000 dece u vreme kada nestajemo, koje će doći zbog toga što smo u situaciji da možemo da primenimo sva znanja jer je problem finansiranja rešen. Problem finansiranja je rešen u tom smislu što prvo se govorilo da će parovi morati da plaćaju materijala, da će birati kliniku gde će da rade, ali sada je ceo proces na Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Tako je. Država finansira celu proceduru. Uvoz materijala, reproduktivni materijal, kao i proceduru vantelesne oplodnje. To je zaista nešto što je onako iznenađenje bilo za sve nas i udruženju i za sve članove kojima je neophodna donacija. Jer, znate, donacija se radi dugo. Mnogi ljudi su išli u inostranstvo. Mnoge žene bez partnera su odlazile u inostranstvo i mnogo dece je dobijeno iz donacije. Mnogo dece u Srbiji. O tome se ne govori puno i iz tog razloga se o tome ne zna mnogo. Ali oni ljudi koji nisu imali finansijskih mogućnosti da pokušaju da se ostvare kao roditelji u inostranstvu kroz donaciju, dobit će sad svoju jedinstvenu šansu i to je zaista jedna velika stvar. Ali pazite, prema statistikama i istraživanjima do kojih sam ja došao, to je svaki šesti par u Srbiji. Ljudi odlaze u inostranstvo, ono što sam čitao da otprilike taj proces košta do 5000 eura, ali doniranje je i dalje tabu. Moram da vam se ubacim ovde. Izvolite. Zato što mislim, moram da dodamo što ste vi rekli. Proces donacije je mnogo skuplji nego što je proces klasične vantelesne oplodnje. Dakle, same reproduktivne ćelije, nažalost, su skupe i to što država finansira 1500 takvih slučajeva, to je kao dodatnih 3,5 ili 4000 ciklusa za našu zemlju što se tiče finansija. Ako govorite o tabu, a to je glavna tema, posle bih hteo da čuje i psihijatra po tome, interesantno je bilo da smo mi decenijima radili, moj početak karijere, to su 90. iz vantelesne. Mi smo 15. godina radili veoma uspešno program donacije, koji je naglo prekinut da bi onda bio ponovo dozvoljen. Naglo je prekinut i to vam je uvod u tabu temu zbog toga što je... Naglo je prekinut jedan, zbog čega? Da, zbog toga što je... Jedan italijanski naučnik u vreme kad je bila klonirana ovca Dolly, sećamo se svi toga, je izjavio da će prvo klonirano ljudsko biće biti iz Srbije, jer on radi program u Srbiji kloniranja, što nije bilo tačno. Znači, ulazimo u polje teorije zavere.
teorije zavere i tabua. I onda vam to je dovelo do toga da mi 15 godina moramo šaljamo pacijente negde, mesto da se leču. Sada se to polako menja. Doktorka Vlašković, vi ste, osim što ste psihijatar, vi ste osoba koja je prošla kroz proces vantelesne oplodnje. Vi ste to radili sa svojim suprugom, je li tako? Tako je. Obično se kaže da nakon godinu dana nezaštićenih odnosa je signal da treba otići na pregled. Zašto su uvek žene te koje prvo odlaze prema svim raspoloživim istraživanjima? Zašto se uvek pravi ta pretpostavka da je do žene? Zato što se na neki način imamo pritisak zbog takozvanog bioritma. Mi imamo, da kažem, ograničeno vreme do kada možemo da zatrudnimo, a muškarci gledano biološki mogu. Ali zašto se uvek misli da je žena problem? Zato što je to tako kod nas umreženo, da je žena ta koja je jalova, koja ne može da rodi. Znači mi imamo u rečniku samom mnogo pogrdnih reči koje ukazuju da žena ne može da dobije dete. Na ozbiljnu mizoginiju, jer jalova, zatim imamo nerotkinja. Nemamo ekvivalent za muškarca. Da, nema. Ja ga bar ne znam. Tako je. I nekako su žene uvek potezale tu priču i bile hrabrije u nekom smislu da krenu taj proces. I kada je to i dan danas u nekim delovima Srbije tabu tema, zato što je to sramota. Čim nešto nije prirodno, znači da je nenormalno. Pa i sam izraz veštačka oplodnja nekako zvuči rogobatno, veštačka, što znači kao da to dete koje će ti se roditi nije normalno, nije prirodno dete. Dobijeno prirodnim. Tako je. Ali čekajte, recite mi, kakva je bila prva reakcija vašeg supruga? Ne želim da ulazim u vašu privatnost, onoliko koliko kao stručnjak možete da mi kažete, vi mi recite, kada ste shvatili da morate potražiti pomoć? Pa uglavnom to bude neko iznenađenje, šok. Dobro. Zašto ja, zašto se to nama dešava, uvek smo pazili na svoje zdravlje, nikada nismo imali neke rizične odnose i ostalo. Tako da čim čujemo taj termin vantelesna, znači da će biti mučno, neizvesno i to je prosto tako. Tako da je nekako uvek tu prva reakcija šok, pa onda krive jedno drugog, može i to da se desi. Jeste. Šta si ti radila ranije u životu, čim ne možeš da zatrudniš. Tako da, to je jako, jako... Čitav klupko predrasuda se odmotava. Baš tako. To podstiče upravo kada se dođe do steriliteta. Jest. I čitavo klupko sumnji. Molim vas, Marijana, recite mi... Mogu ja opet da sam... Izvolite vi kad god želite. Dakle, jedna mi je korekcija za vas, a drugo bih htio da dopunim nešto i ovo što vi rekli. Kad ste pitali da li je godinu dana granica, kada ideš, te granice nisu linerne. I vi imate individualno da profesionalac kod koga dođete će vam reći kad je nešto problem. Vi sigurno pacijentima koji u 45. godini dođu prvi put na pregled vezan za reprodukciju, nećete reći čekaj godinu dana, jer će njene šanse biti mnogo manje za godinu dana. Mislio sam da ljudi odlaze godinu dana nakon bezuspešnih pokušaja da dobiju. Ja to vama i hoću da kažem da, pošto je na televiziji ovo i edukativno, apsolutno to nije univerzalni princip. Naravno. Neko u 20 godina može da sačeka i 2 godine. Neko ko ima iza sebe više godina ili više neuspeha mora ranije da se bavi tim. To je jedno. I drugo, što ste pričali o ženi kao primarnom, neko ko se krivi, mislim da je ogroman pomak u posljednjih par decenija napravljen u Srbiji, gde je to možda bilo tako 90-ih i početkom 2000-ih. Tradicija, nasleđe. Mislim da danas pacijenti koji dolaze uglavnom dolaze u paru. To je mnogo izmenjeno u kliničkoj praksi. Ljudi koji leče sterilitet je to stvar para. I vi imate mnogo muškaraca koji potpuno aktivno učestvuju. Tu se stvar civilizacijski promenila u našem. Ali dok dođu do vas, onda dođu kod nas da se pripreme za to. E to je, kad razgovarate sa njima, na kakve, dajte primer jedan, koliko želite primera dilema s kojima se suočavaju, strahova. Zaista, to je toliko, da kažem, nekada i bizarno. Dolaze nam ljudi koji su intelektualci, znači znaju šta je, kakva je to procedura. I bio je jedan čovjek koji je rekao zašto to da radimo, to nije Božje delo. To je greh. Da, da. Tako da je to, žena je naravno htela, ali je muž bio taj koji je bio protiv toga. I kada su shvatili da nemaju drugu opciju, ona je rekla ti možeš da se razvedeš, da nađeš ženu koja će ti roditi Božje delo.
Tako da na kraju su prihvatili, ali uglavnom većina klijenata, to je klijentkinja, su žene kod nas, jer su te one koje imaju, nekako se susreću sa tim sumnjama, problemima i strahovima. Posebno porazgovarati, drago mi je što ste to pomenuli, jer živimo u društvu gdje imamo jak uticaj konzervativnih struja. Jel se slažete, Marijana? Apsolutno, da. Baš utisak da završimo taj deo priče o muškarcima. Evo, ja bih pročitao jednu ispovest, jedna je rečenica koju sam našao, kako muškarac podnosi, tu ćete i vi pomoći. Kaže, ja sam tetoviran. Imam mišiće, vežbam, a neplodan sam. Koliko drugih muškaraca koji imaju taj mačizam, koji imaju razvijenu samokritičnost, se nalazi u istoj situaciji kao i ja? Mi smo razgovarali zaista sa mnogo, mnogo više žena nego muškaraca, ali Dobro. Ja se slažem da se to zaista promenilo u posljednje vreme i da otkad i postoji naš centar za vantelesnu oplodnju i besplatan broj za informacije, zaista smo iznenađeni u posljednjim godinama koliko se to promenilo i koliko se više muškaraca javlja u želji za informisanjem, za pruženjem podrške svoje partnerki, jer nekada smo zaista razgovarali sa ženama koje su nama otvoreno govorile da ne mogu sa svojim partnerom otići kod lekara zato što je on zatvoren, uplašen ili se boji rezultata. To se mnogo promenilo. Da li zbog toga što se i u medijima više govori o tome, da li zato što možda osjećaju podršku sa mnogo više aspekata, mnogo više ljudi je u sličnom problemu, pa donekle nailaze na razumevanje, ali svakako da se jeste promenilo na bolje, što nas svakako raduje, jer zaista ono što je nedopustivo da neko ko ima problem izgubi ono što mu je najdragocenije, a to je vreme, zbog nekih, da kažem, trivialnih stvari kao što je tabu ili strah. Vreme je tu najvažniji resurs. Sada dolazimo do ključnog pitanja, a to je pitanje Nacionalne banke reproduktivnih materijala. Vi kažete u jednom razgovoru da je možda otvorena u nezgodno vreme, pred koronavirus, ona postoje već 3,5 godine, ali podaci su da tamo imamo 5 spermatozoida i nema jajnih ćelija. Zašto je, znači uvoz za uvoz, ali zašto je kada je donorstvo ljudi sa ovih prostora, kada je o tome reč, zašto ona prazna? Tu se postavlja više pitanja. Pre svega, da li će neko iz altruističkih razloga želeti da donira materijal bez novčane nadoknade? I sada tu treba da podvučemo da to nije prodaja ćelija, da se ne bi i tu stvarali novi tabuje, već da ukoliko neko živi u unutrašnjosti, u Užicu, Kragujevcu, kom god delu Srbije, a želi da donira materijal, on materijal mora donirati banci u Beogradu. Znači, taj neko će se izložiti troškovima, pogotovo žena koja, ukoliko, a svakako će primati hormonsku terapiju, mora biti nekoliko dana u Beogradu. Mora doći do Beograda, platiti put. Tako da možda bi promenila situaciju činjenica da postoji novčana nadoknada. Sa druge strane, pitanje je da li bi to nešto promenilo s obzirom na to da smo mi mala zemlja koja je, kao što smo govorili, sklona tradicionalnim vrednostima, gde su predrasude nešto što je zaživelo u narodu i gde se još uvek postavljeno pitanje šta ako se moje dete sutra sretne sa detetom dobijenim iz mog materijala. To je prvo pitanje koje nama postavljaju i kada se informišu za donaciju. Da li se naše dete sutra može sresti sa svojim biološkim bratom ili sestrom? Tako da je uvoz mnogima... Šta je vaš odgovor kada vas to pitaju? Znate kako, to su neke stvari na koje ne možete dati konkretan odgovor. Pogotovo kada se radi uvoz materijala i gde vi dobijate materijal iz inostranstva. Kada je reč o Srbiji, zaista se nadamo da će zaživeti, da kažem, donaci u tom smislu da pre svega razbijemo predrasude. Ne možemo govoriti samo o činjenicama i stvarima šta bi bilo kad bi bilo. Moramo negde da malo raširimo vidike. I mislim da kada bi imali informacije o tome koliko je ljudima neophodan donirani materijal, kada bi ljudi znali šta zapravo donacija znači, da bi mnogo lakše bilo mladima i da doniraju materijal. Zašto? Zato što mi iz predrasude vezujemo donaciju za starije žene, odnosno za starije bračne parove, što apsolutno nije tako. Postoji onaj procenat, o tome može profesor svakako više da govori, i mladih ljudi koji zbog određenih problema nemaju svoj donirani materijal. Njihova jedina šansa da ostvare potomstvo jeste da se ostvare kao roditelji, da pokušaju da se ostvare putem donacije. Tako da donacija je omogućena, to nas raduje, imamo uvoz, to je lepa stvar, a da bi došli do toga da se u Srbiji donira materijal, mislim da treba zaista da se mnoge institucije umreže, da se mediji uključe. Vi ste govorili o neophodnosti dobro koncipirane kampanje.
Tako je. Pre svega mislim i na to da kada govorimo u medijima, evo mi danas govorimo i profesor je spomenuo jednu lepu stvar, ovo je jedan edukativni deo gde svakako može nešto da se čuje novo, nešto da se nauči. Ne smemo da dopustimo da se kroz medije šire i propagiraju neke teme koje možda jesu aktuelne. Mi smo ovde da bismo razbili tabu. Upravo tako. Molim vas, recite, koje teme? Teme u kojima se govori da će se promeniti srpski gen, gde govorimo o srpskom genomu. Paradoks sumanute desničarske kampanje ćemo ostaviti za nešto kasnije, ja vas potpuno razumem. Ali pre nego što doktor da svoj dodatak, doktor se pokazao sada kao neko ko uvijek ima veoma optimistične odgovore, moram da vas pitam da li bi plaćanje nešto promenilo budući da li je onda to, kada kažem u inostranstvu, studenti u Americi vrlo rado doniraju svoj materijal, da li je to više empatije ili činjenica da se taj materijal plaća? Koliko sam našao podatke, cene spermatozoida su od 250 do 450 eura se plaća, jajna ćelija do 800 do 1500. Verovatno da bi promenilo malo, ali da bi zapravo neko zaista poželeo da donira materijal, mislim da svakako je jedna kampanja koja će onako doneti dosta informacije i edukacije, da će možda pokrenuti više nego sama novčana nadoknada. Ali svakako to je jedna mreža koja bi verovatno zajedno učinila svoje i dovela do pomaka. Doktor, izvolite. Ja bih da, ako govorimo o donaciji, rekao da je mnogo važan deo da ne gledamo samo donaciju jajne ćelije i da mi ili spermatozoida. Da u našoj zemlji kultura donorstva ili razmišljenje i shvatanje života je takvo da nama transplantaciona medicina koja koristi donirane organe praktično stoji. Ili mi imamo i druge vitalno važne organe gde ljudima zavisi ne potomstvo nego život. Od toga da li će dobiti nekog donora, čak i kadaveričnog, gde nerado i u situacijama da posle smrti nekom donirate organe ili u slučajima gde moguće da budu živi donori. Dakle, mi jednostavno decenijama ili duže, da li zbog filozofije, religije, načina života, okruženja, imamo otpor prema doniranju sobstvenog materijala. Pre bi bila ideologija nego filozofija. Pa možemo ako je stavimo ideologiju tako, ali je nekad fiziologija jača od, filozofija jača od ideologije ili, da vratim na temu na koju vi navodite, to spontano da krene stvarno bolje ne može. Dakle, kao što je ovo bila jedna odluka određenog broja ljudi koji vode momentarno državu u raznim segmentima, ajde sad stvarno da probamo da pomognemo reprodukciju, tako i drugi organi koji se, recimo, bave populacijom i depopulacijom, imaju ceo smer stvari šta da rade osim steriliteta pa da nas bude više. Pa da vratim na doniranje, kao što ste vi rekli, Marijana, jedna ekstremno složena akcija koja zahteva ceo niz državnih i društvenih faktora koji moraju da se korenito izmene i dugo menjaju i da se onda deluje na javnu svest da bi to bio ljudima prihvatljiv način baratanja sobstvenim telom i svojom sobstvom. Ono što mi možemo da uradimo, pa vi kao psihijatar, mi kao neko ko radi reprodukciju, vi kao neko organizujete ljude, da probamo da to bude donacija za žene je komplikovana ako se vratim na ćelije, jer zahteva neke invazivne procedure koje nose neki rizik. Uzimanje za tu ženu zahteva najčešće neku primjenu hormona za davanje. Dakle, mi tu možemo da uradimo da bude što bezbednije, što manje neprijatno, u što manje eventualno štetnih posljedica. I da je to onda način komunikacije kako pomoći da sebe ne ugroziš. A sigurno da moramo da imamo neku ekonomsku podršku, jer je to ono što je danas realnost, ako hoće da to zaživi.
Rekli ste promjena društvenih faktora Absolutno. I jasna kampanja. Mi sada tu dolazi, ste govorili o Božijem delu, o tom primjeru iz svoje prakse. I mi sad, to je i Marijana Rizanović pomenula, dolazimo do te desničarske kampanje koja nas je zadesila u samom finalu jeseni. To je famozno pitanje srpskog genoma, odnosno ako se uvozi materijal iz Španije, da li će se promeniti kolektivno naš genom i da li ćemo postati manje pripadnici svoje nacije nego što jesmo, što je zaista, drago mi je, evo, retke su situacije da se sva tri gosta u studiju nasmeju, a nije ih zanimalo da se bave time zašto je banka nacionalna banka reproduktivnih materijala prazna. Pa me zanima kako se postaje, razvija osjećaj nacionalne pripadnosti genom, krvnim zrncima ili prosto vaspitanjem? Pa najviše vaspitanje. Pa pre svega vaspitanje, tako je. Tako da možda i treba nešto da se uveze sa strane, da to naše kolektivno nesvesno malo postane kolektivno svesni. Ali imate svesni. Taj predlog. Prosto, kad su ljudi u problemu, mislim da oni to tako ni ne gledaju. Prosto, dete im je glavni cilj. E sada, ko će sa strane da pametuje, to uopšte nije njihov problem. Uvijek će biti i teorija zavere, i predrasuda, ali, i stigmatizacija. Nažalost, je ali, pogodno tle tako je, tako ovde, jer smo da mi ceo tokom decenija skloni tome da ako nešto ne znamo, ne razumijemo, to prevedemo u neku teoriju zavere i na taj način postaje to razumljivo. Tako Marijana, da, hteo bih od vas više da čujem baš o tome. Baš ovome, o problemu, to je moja neka, to je novembar, decembar je bila priča aktuelna. Da, pa mi često spomenemo da više nije ni bitno ko je rekao, već šta je rekao. Da. I kada takva vest ode u etar, onda donese nesigurnost. Zato što govorimo sad o velikom broju parova koji zna da im je neophodna donacija, koji su svesno ušli u to. Mnogi su išli u inostranstvo, mnogi se pripremaju da rade proceduru kod nas, to je u redu. Postoji onaj broj ljudi koji još uvek nije odlučio, jer je ta odluka jako teška. Vi treba da prihvatite činjenicu da nemate svoj reproduktivni materijal i da jedina šansa da ostvarite potomstvo jeste donacija. To nije uvek lako kako prihvatiti. Mislim, svako od nas treba da se zapita šta bi radio u toj situaciji i onda kada spomenete to šta biste vi radili, kažu ne daj Bože. Pa sačekajte, ajde da se skoncentrišemo i da malo mislimo na te ljude. Treba da ih podržimo, treba da im damo podršku, treba da govorimo o tome kako olakšati nekome put do potomstva. Da, sada imamo veliki broj pokušaja zaista o trošku države i neke stvari su mnogo promenjene na bolje. Ali ne smemo dozvoliti da takve stvari koje se provlače kroz medije bacaju prašinu na sve te dobre stvari koje se događaju sa druge strane. Tako da paradoksalno, oni dolaze od ljudi koji su proklamovano najveći borci za natalitet. Apsolutno, da, ali to više nije ni važno ko je izgovorio. Čak i da je izgovorio neko iz apsolutno druge sfere i dalje bi imalo tu težinu jer je otišlo u etar i bacilo sumnju na čitavu ovu proceduru. Iako će mnogi reći to nije važno, ko će obraćati pažnju na takve stvari, to unosi nesigurnost među parove. Znate koliko pitanja smo imali upravo o tome da li, zašto uvozimo iz Španije materijal, da li ćemo onda imati crnu decu kao što su Španci. Ne znajući, onda objašnjavamo da ne, svako ko ulazi u proceduru donacije, bira fenotip, govori o krvnoj grupi, razgovara sa psihologom na samoj komisiji za proceduru donacije. Kompleksna je stvar donacija, ali apsolutno je osmišljena i sama komisija za tu proceduru i razgovori na samoj komisiji. Tako da negde koliko god pomaka napravili, čini mi se da nazadujemo kada takve stvari dođu u etar. Treba više da govorimo o tome koliko je važna donacija, koliko je ljudima jedina šansa za potomstvo i koliko je to nekome zapravo važno u životu, a ne da bacamo senku na tako važnu proceduru i na tako važne pomake time što ćemo govoriti o nekim stvarima o kojima, ako već pričamo o genima i o genomu, to treba da govori genetičar, a ne neko ko nije iste sfere. Opet, podržavam svačije mišljenje i svako danas ima prava da izgovori svoje mišljenje, pogotovo kroz medije, društvene mreže, ali skloni smo teorijama zavere i dovoljno je samo jedna mrva da napravi čitav breg, tako da moramo voditi da zaista tako je računa. Dolazimo do... Govorim. Izvolite. Naravno, izvolite. Ovde ste me, ovde sam malo, moram bazično, malo struku da ponovim ono što nije tačno i da i mnogo puta ponovimo isto ne bi li se pobedila neistina. Ili prva kontradikcija i adjekto ili
nelogičnost je govor o srpskom genu. Niko od nas nije samo Srbin po genomu. Ili danas postoje tehnologije ispitivanja porekla genoma, geografskog nasleđa. Vi nemate nikoga ko je odavde. Od nas četvoro će sigurno biti i skandinavske, i ruske, i turske u različitim procentima. Sigurno velike mešave. Tako da mi govorimo... Postali su sajtovi koji to nečemu, lako se utvrđuju. Čiju sve imate u strukturi? Pravo, to je veoma komplikovana tehnologija iza toga, ali je tačno. S druge strane, mešanje gena je evolucijski način napretka. Tako je. Jer mi treba da mešamo gene, ne bismo li bivali sve bolji. To je Darwin još dao pre više od 100 godina kao osnovu evolucije. Tako da bi toga trebalo da bude što više, mi bismo bili bolji. I treće, ovo da se nadoveže opet na vas. Kriterijum ispitivanja parova koji ulaze u program doniranja kao donori su mnogo veći nego što je kriterijum pacijenata koji ulaze u program vantelesne oplodnje. Dakle, mnogo se više stvari ispituje upravo da bi se izbeglo bilo šta kao genetska predispozicija za neku bolest. Tako da je to bezbedniji način. Govorite o kriterijumima kada neko hoće da bude donor. To su izuzetno visoki kriteriji. Izuzetno visoki i ti njima moraš mnogo više da uradiš nego onome ko hoće da se leči, a da ne koristi doniranu ćeliju. Tako da sa aspekta struke je to jedan ekstremno bezbedan način koji ne da pogoršava našu naciju, nego upravo je poboljša. Da. Iz psihijatrijskog ugla, govorili smo na samom početku o odnosu muškaraca, odnos žena, ali imamo parove koji moraju da koriste donirani reproduktivni materijal i recimo kada je, koliko je teško priznati sebi da reproduktivni materijal kojim raspolažeš nije odgovarajući, koliko je teško suočiti se sa tim i prihvatiti to? Jako je teško i najveći broj klijenata baš zbog toga i dolazi kada shvate da ne mogu da imaju svoje dete u smislu genetskog materijala, ali kada vide da nemaju drugu opciju, onda dolazi do toga da prihvate tu donorsku ćeliju. Eto, baš sam imala primer klijentkinje koja je dolazila i pitala je, plašila se, odlučila je da uzme donorsku ćeliju, ali se plašila šta ako ona to dete ne voli, jer to dete nije iz njene ćelije. I to je bio najveći strah šta onda ako to dete ne voli, ne osjeća da je njegova mama i ostalo. Znači, tu imaju sumnje šta će biti kasnije. Da. A znate, prosto postoje primjeri iz ginekologije i ostalo kad se uradi DNK testovi po mestima u Srbiji. Uglavnom imam primjere da roditelji imaju, odnosno par, da ima troje deci i da nijedno dete nije očevo. Odnosno to. Da. Tako da su tada žene donirale na drugi način, su se snalazile da dođu do potomstva. Tako da, to je kod nas problem. Sve je nešto pokriveno, prikriveno. Znači, to su dominanti strahovi i predrasude. Tako je. Jel imate nešto da odate? Vi kažete u jednom intervju, prema što uključim vas, doktore, vi kažete u jednom intervju da je VTO sam po sebi osetljiva procedura. I pominjate upravo tri reči. Tabu, strah, predrasude. O tabuima smo govorili puno, vratit ćemo se posle na još neke. Ali strahovi i predrasude, hajde da razglobimo. Pošto, neprestano se pozivamo na medije i šta koje me. Mi smo sada na mediju na kome imamo mogućnost da govorimo prave stvari. Znači, ajmo fokus na strahove i predrasude. Kada neko ulazi u proceduru vantelesne oplodnje, onda ima strah od neizvesnog. I tada nam se najčešće javljaju parovi i mlađi i stariji koji imaju strah od toga šta će ih čekati na samoj proceduri. Da li je bolno, da li je invazivno, da li postoje predrasude vezane za hormonsku terapiju koja zaista govori moj o brojkama. Malo pre i profesor rekao koliko ljudi godišnje ode na proceduru vantelesne oplodnje samo o trošku Republičkog fonda. Zaista ne postoji strah od nekih stvari. Postoje komplikacije kao i u svakoj grani medicine, ali predrasuda da će od hormonske terapije nekom se pojačati maljavost, da će se neko ugojiti ili slično, to najčešće nije tačno i vrlo često i žene koje su se ugojile pripisuju to hormonskoj terapiji, iako vrlo često nema veze sa hormonskom terapijom. Ali to važi, rekli ste, za različite grane medicine. Što je specifično što se vezuje za vantelesno? Strah od neuspeha. Strah od neuspeha.
uspeha. Da, i to je psihološki jedan od strahova koji nam svima radi o glavi. Borite se za potomstvo, borite se za svoje dete i ono što vam je u tom momentu najdragocenije. To je veliki, ne samo strah, velika nesigurnost. To budi mnoga druga osjećanja. Vi se budite svakog dana sa istom željom do koje ne dolazite. I nekada se desi da ne uspe baš prva vantelesna oplodnja od koje najčešće očekujemo najviše. I negde, najčešće se desi. Češće da ne uspe. Ali dešava se da ne uspe. I onda negde mora da postoji i to saznanje da se može desiti da ta prva ne uspe. Kažu da najčešće uspe prva, jedna od tri, prve tri vantelesne. Ali neka se desi da treba i više od tri pokušaja. Kada se dešava da se susrećete sa neuspehom, jednim, drugim, petim, tu se već javlja na jači strah da nikada nećete postati roditelj. Svaki dan koji provedete lečeći neplodnost budi mnoge druge strahove. Vi se budite i treba da odete na posao gde razmišljate da li ćete možda izgubiti isti zbog toga što ćete opet otići na bolovanje zbog vantelesne oplodnje. Tako da u svakoj sferi vašeg života negde nešto trpi. Nekada se osjećamo izolovano iako to nismo. Čak i kada nam prijatelji, rođaci, bilo ko pruža podršku, nekako mislimo da to nije adekvatna podrška, mislimo da to nije dovoljna podrška, ne osjećamo se sigurno u svojoj okolini, ne osjećamo se lepo na dečijim rođendanima. O tome treba da se govori zato što mnogi se osjećaju isto tako. I najčešće kada organizujemo radionice ili običnu kaficu u našem centru za vantelesnu oplodnju, mi organizujemo događaj koji se zove kafica, na koji dođe kogod želi, a koji u proceduri vantelesne oplodnje, da popije kafu sa ljudima koji prolaze kroz istu proceduru. I tu povezanost i tu podršku ja ne mogu da opišem nekom ko to nije doživeo. Zato što se srećete sa ljudima koji vas razumeju bolje nego vaša okolina, jer prolaze istim putem. I kada govorimo o tome, shvatimo da zapravo ista osjećanja, a to će verovatno i doktorka bolje objasniti, ista osjećanja prolazi svako od nas ko leči neplodnost. Hteli ste da dodate nešto? Da, izvolite. Ste vi govorili o strahovima da neće voliti svoje dete. Ili... Mislim da to ima koren u jednoj velikoj zabludi i nedovoljno znanja o tome šta majka realno doprinosi detetu. Ili kada mi govorimo o doniranoj jajnoj ćeliji, uvreženo je pogrešno mišljenje da je genom ili genetika tako je daje sve potencijale budućem plodu. Tako da ono što već zadnjih godina dobro znamo da nije samo u tome da li si ti dobio neče tuđe gene zajedno s tom ćelijom, nego jedan veliki deo zavisi od organizma majke, od njenih emocija, od njenih hormona, od kapaciteta koje će ona dati kroz procese koje mi zovemo epigenetika ili procesi u ćeliji koji menjaju genom. I ti danas, ono što sigurno znamo da organizam i uslovi koje obezbeđuješ detetu opredeljuju ne samo razvoj tokom trudnoće, nego i bolesti koje će da se jave kod bebe po rođenju. I obrnuto, ja moram to da dovršim, da stanje deteta utiče na kasniji život majke. Tako da je jedan od tih tabua i ovo je mesto za njihovo razbijanje. Ne, iako je moj tim najviše, ja mislim, kod nas radi upravo na tome da svaka žena dobije svoje genetsko dete. Ali ako ne možeš, tuđe jajna ćelija ne može da živi bez tebe. Ti si žena koja daje život tom detetu i određuješ. Znači ti nisi samo neko ko... koji će li unositi, nisi samo... Apsolutno. Tva funkcija nije samo praktična. Apsolutno. Znači, hajde da to ponovimo, znači da ljudi prestanu to da veruju. To zaista jeste njihovo dete. Apsolutno. Pre nego što odemo na poslednji sloj tabua, strah od neuspeha u svim oblastima života, strategije da se prevaziđe, najdelotvornije su koje? Da prihvatimo da neuspeh može da se desi i to je glavni nekako cilj kod parova da ne pokušavaju bezbroj puta, ne zbog te silne želje, nego te želje prelaze u nivo zahtjeva da oni moraju po svaku cenu to da ispune, iako su međuvremeno izgubili i volju i želju za tim. Tako da kada se desi iz ko zna kog puta, može da se desi posle porođaja da žena uđe u depresiju, baš zbog toga. Tako da prihvatimo da i neuspeh je deo života, da prosto ako nam ne ide iz... Mi uvek kažemo da koliko ste vi spremni puta da pokušavate,
neko je spreman bezbroj puta, što nije preporučljivo, jer se tako izgubi prosto celokupna želja i poenta. Tako da prihvatimo, da kažemo sebi, ići ću toliko i toliko puta, pa ću da pauziram, pa ćemo da vidimo šta dalje. Jer prosto ne možemo, to je neizvesnost, to je kao lutrija. Ne znamo kada će biti, ali mi u međuvremenu treba da živimo, ne samo da se time bavimo. Vaš odgovor je prihvatanje. Prihvatanje i neuspeh. Koliko god je teško. Da. Da li je jedan od razloga psihogenog steriliteta možda to? Naravno. Šta je zapravo psihogeni sterilitet? Pa kada je na nivou reproduktivnog sistema sve u redu, na nivou celokupnog organizma telesnog sve u redu, ali prosto ne dolazi do trudnoće i to može da se desi iz te silne želje da se zatrudni, a ovaj, zbog toga dolazi do tog steriliteta jer se to diže na nivo tog zahteva. Ja moram da budem trudna, ja moram da zatrudnim i iz toga prosto dolazi do nekih, da kažem to profesor bolje zna, do promjena prosto u nivou funkcionisanja hormona i svega, da prosto ne dođe tu trudnoće. Ja moram, često dolazi zbog lične želje, da se u roditeljskoj ulozi ostvarimo. Ili želje supruga. Tako je. Vrlo često dolazi i zbog pritiska. Tako je. Koji su najčešći pritiski? Odakle dolaze? Primarna porodica, okolina? Primarna. Ako ne dobijem dete, ostavit će me suprug. Mama i tata neće dobiti unučiće. I onda mama i tata sa strane isto dodatno pritiskaju. Kad ćemo dobiti unučiće? Hajde, šta radite? Jel radite na tome? Pa onda totalno nebitni ljudi ni poznanici isto to pitaju. Pričam iz sopstvenog iskustva, koliko je to sve nas, da kažem, mene nerviralo. Mislim, a to ljudi pitaju čisto iz neke svoje učitivosti, a ispadne nekulturno. Tako da najvažnije je da mi to želimo. Mi, ja i moj suprug. Tako je. Doktore, ste vi sretali sa psihogenim sterilitetom? Pa naravno, obzirom da toliko decenija radim i toliko... A tu bih volio da malo komentarišem po drugim osnovama. Ili mi u medicini psihogenim obično somatski gledano s aspekta ono ko nije psihijatar, nego leči telo pa i ostale segmente, zovemo stvari koje ne možemo da objasnimo nekim nama vidljivim razlozima, pa onda pridajemo skladu organizma, psihi, značaju u tom smislu. Međutim, mi sad danas, tema naše ove emisije je verovatno najkomplikovaniji proces koji postoji uopšte u prirodi. Dakle, vi od dve ćelije treba da dobijete ljude koji ovako interaguju. Za to treba da se sklopi pri tome te dve ćelije, ženska ćelija, živi godinu dana, se razvija pre što dođe do ovulacije. Godinu dana proces. Muško seme 3 meseca. Ili imate jedan ekstremno složen proces koji nebrojeno mnogo kontrolnih mehanizama svaki segment kontrolišu i koji na kraju treba da interaguje sa organizmom majke, da da jedan kvalitetan embrion koji daje signale koje onda majka prima i onda je sve dobro. Dakle, na svakom koraku je mogući problem koji može da izazove sterilitet. Ali ono što sam hteo da kažem po prilog ovoga što ste vi rekli, postoje dokazana istraživanja koje se smatruju objektivnim gde je viši nivo stresa, nerešene situacije koje dovodi do anksioznosti, smanjuju uspeh bilo kog načina lečenja. Da li su one same faktor? Apsolutno ne. Ali to je apsolutno nešto što nama otežava lečenje. Mi, svaki ozbiljan naš tim ima svoju psihološku podršku od pre ulaska u program pa tokom trajanja celog programa i potom po rođenju, jer pomenuli ste i depresiju i poremeće koji se javljaju posle začeća ili neuspeha, gde mi moramo da struku psihijatrijsku ili psihološku uključimo u pravilno rešavanje problema. Pomenuli ste da je jako važno da se ljudi sreću da na kafici ili bilo gde i da shvate da njihov problem nije jedinstveni, da nisu jedini koji vode tu borbu. Šta, recimo, kada je ovim stvarima govorio, kada dođe do popularnu žargonu, mi to nazivamo blokadama, a tabu vrlo često zna da izazove blokadu, kao i teorija zavere, kao i svako pogrešno, a rašireno mišljenje. Koje su ključne poruke ohrabrenja iz vašeg iskustva?
Ono što je važno da govorimo ljudima je da nisu jedini i da nisu sami. Jer ta samoća koju neko osjeća, a nalazi se u gomili ljudi, pogotovo u okruženju gde svaki šesti par ima problem sa neplodnošću, je nedopustiva. Takođe, moment u kome imamo zaista veliku podršku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, gde zaista se finansira i primarni sterilitet i sekundarni sterilitet, gde se sada finansira i donacija, sve su to potencijalne rešenja. Znači, dok ima šansi, ima i rešenja. Tako da uvek se trudimo da negde budemo vetar u leđa ljudima koji su nesigurni, ljudima koji se boje i onima koji se prvi put susreću sa neplodnošću. Znate, kada neko pozove i kaže ja ne ostajem trudna dugo, jeste nešto uradili od analiza, nismo ništa, to je zaista poražavajuće. A da su prošle godine. Ono što jeste, što smo spomenuli negde na početku emisije, kada je neko mlađi i šest meseci ne dolazi do potomstva, do 35. godine, a nakon 35. tačnije, do godinu dana dolazi do začeća, nakon 35. već posle 6 meseci, taj neko mora da se uputi u dalja istraživanja. Nije dovoljno samo proveriti briseve i hormone, treba da se uputi prvom savetovalištu za sterilitet, tačnije onom kome teritorijalno pripada i da potraži pomoć. Vreme je negde ključni faktor za sve, pa i za lečenje steriliteta i ne smemo dozvoliti da prođu godine, a da prosto na tom polju nismo uradili ništa jer smo čekali da postanemo mirni ili smo verovali u to kada psihološki sve bude u redu, jedu tada će i doći do bebe. Možda hoće, ali ne smemo pustiti da se smirimo. A možda i neće, jer ne smemo dozvoliti da prođe godinu, dve ili pet, da sačekamo da dođemo do rešenja tog problema. U tom slučaju onda treba potražiti pomoć psihologa i kao što je već spomenuto u ovim segmentima emisije, jeste da zaista svaka klinika za vantelesnu oplodnju mora da ima psihologa i psihološku podršku, jer je psihološka podrška zaista neophodna na ovom putu. Dobro. Ulazimo u poslednji sloj tabua. Vantelesna oplodnja je, pretpostavimo, prošla baš kako treba. Par je dobio dete, dete odrasta i verovatno u jednom trenutku života dolazimo do momenta kada treba da mu kažemo kako je došlo na ovaj svet i da možda je neko, jedan član para nije njegov biološki roditelj. Šta se tada događa? Koliko je pitanje osetljivo? Kako su vaše iskustva? Pa pitanje je jako osetljivo. Mi smo u kontaktu sa onim ljudima koji su u proceduri donacije ili su bili i dobili decu iz procedure donacije. Tako da veći je procenat onih koji kriju i od svojih prijatelja i roditelja da su uopšte dobili dete iz donacije. Kriju od prijatelja i roditelja? Tako je. Zbog čega? Zbog predrasuda koje vladaju, boje se da prosto neko ne šapuće iza leđa da čije je to dete i slično. Doktor je upravo objasnio da Absolutno. Je dete koje Absolutno. Žena rodi, da je to njeno dete. Mi se slažemo. I ono što je najbolji primer tome, malo pre ovaj, nisam htjela da prekidam, ali snimali smo film u vezi sa lečenjem neplodnosti. I govorio je par iz Kragujevca gde je naša Danijela, koju vrlo često citiram, ona je radila donaciju u inostranstvu, dobila je blizance Nikolu i Veru i u filmu ona je to izgovorila. Oni su moja krv, ja sam ih nosila, ja sam ih rodila, ja sam njihova majka. I kada ona to izgovori sa tim samopouzdanjem i sa tim osmehom, ona pruža veru mnogim parovima koji još uvek se lome da li da uđu u proceduru donacije. I mnogo više je uradila za donaciju u Srbiji od mnogih drugih institucija samom rečenicom javno i ona se ne libi da gostuje u emisijama i kada govori o tome da je ona želela svoju porodicu koju je napokon dobila iz donirane jajne ćelije. To jeste nečija ćelija, ali su deca njena i to je njena porodica. Ona pošalje jednu poruku ohrabrenja koja je jača od mnogih koji su mnogi drugi pokušali da pošalju. Tako da negde kada bismo više možda i govorili o donaciji, kada bi mnogo više ljudi istupilo, možda bi mnogo više i vere bilo u samu proceduru, ali nadamo se i da će se to vremenom promeniti. Mi govorimo, kada smo govorili o tabu, o tome kako savjetuje okolina, ja sam lično imala milion savjeta da zašto ne probati u inostranstvu, tamo je uspešnost veća. Nije.
nisu lekari u inostranstvu bolji od lekara u Srbiji, nisu klinike uspešnije od klinika u Srbiji, nego smo u veri da ćemo uspjeti u inostranstvu samo zato što je mnogi procenat parova odlazio na donaciju govoreći da su radili proceduru sa svojim ćelijama, vraćao se u Srbiju i pružao vetar u leđe mnogim drugim parovima da oni to pokušaju u inostranstvu, ne znajući da je taj par koji je došao sa lepim vestima zapravo decu dobio iz donacije. Kada bismo više govorili... Čitam gura stara na laž. Apsolutno. Tako da kada bismo više govorili, kada bismo bili otvoreni, onda bi se kada bi karte se... Znate neki slučaj kako su, vi ste mladi, naravno, ali znate neki slučaj razgovora roditelja sa detetom koje je odraslo? Mi trenutno, kažem, smo kao udruženje u kontaktu sa onim parovima koji ulaze u proceduru ili su trenutno u proceduri. U onog momenta kada par dobije dete, on više nema ni potrebu da se javlja udruženju šansa za roditeljstvo. Kad dete postavi pitanje, recimo, ko je otac, što je doniran je materijal, koji pravi nastup roditelja koji biste vi, na osnovu vašeg impozantnog iskustva u ovoj oblasti, preporučili? Ja ću da vam odgovorim prvo na to, onda ću da se vratim na ovo što je vi pričali i da unesem još jedan novi tabu. Ima jedna serija koju juče sam gledao, Vera, sad se daje po televiziji, gde je glavna glumica ne zna oca i ide kod svoje majke u Leskovac vapeći da sazna ko je otac. Imala je susret sa osobom za koju je posumnjila da je otac, gde je majka na kraju kaže ja sam ti otac i majka jako je zagrli i pređe preko toga. Dakle, ima primjera i kada ljudi svesno iznose otvoreno, a uvešću vas u drugi tabu da probam da objasnim i stav po ovome. Mislim da nije samo razlog osude okoline za ono što si radio i da si ti nekompetentan da proizvedeš genetski potomstvo, to koje te ljude plaši. Dakle, da li će familija, rodbina za njih da misli nešto loše, pa mi sad zbog toga ne govorimo i lažemo i imamo taj tabu. Postoji i delimično opravdan, ispitan tabu kako će to njihovo dete u vreme kada bude imalo odnos okoline prema njemu imati izmenjen stav ili ne. Zašto? Moram vam kažem, dakle, jedan je strah za sebe i svoj odnos sa partnerom, drugi za dugoročne posledice deteta ako to bude otkriveno. I sad me to vratilo na studije koje su pre 20-ak ili više godine rađene u Engleskoj u vreme kada je van telesna počinjala, to su bile 80-te, pa su ta deca rođena van telesnim putem, vi ste govorili o tome veštački napravljena, dolazila do škole i do visoke škole i do pozicije i bila je jedna ogromna studija koja i analizirala da li je odnos okoline prema deci začetoj van telesnom. Pre 20 godina to je analogija sa donacije i ovoga drugačiji. Apsolutno da. I oni su imali mere da probaju da preveniraju pogrešno zasnovane odnose prema deci na osnovu informacije da su van telesno začete tokom školovanja i tokom kasnih razvoja. Otprilike, to mi je analogija, mi ne možemo sad da znamo dok se ne budu i studije o razvoju dece koje su donirane, pa u odnosu na to da li su iz dvopolnih brakova, jednopolnih, da li im je rečeno ili nije rečeno, pa analiza odnosa sredine prema takvim informacijama i deci i reperkusira tu decu. Dakle, jedino će tad moći da se kaže... Možda je objektivno bolje da vam se kaže na početku ili to krijete, to nosi takve i takve posljedice. A doktore, znate konkretno kroz šta su ta deca prolazila? Je li to bio klasična vrsta zadirkivanja, podsmeha ili nešto teže? Nije, ova studija o kojoj ja govorim je analizirala i školski uspeh i kasnije delikvenciju i uspeh u životu kasnijem. Dakle, postojala je objektivna razlika koja nije bila zasnovana na biološkim faktorima nego na sociološkim. I mislim da su strahovanje ljudi opravdan. I da ti ako hoćeš da budeš potpuno iskren sa svima, društvo mora da bude na određenom stadijumu
zrelosti da to na pravi način prihvati, da ne dobiješ i ti i tvoje dete stigmatu. Tako da je to individualna odluka i procena na kraju i razvoja tog dete i da li će njemu odgovarati, prijeti ili mu praviti stres i anksioznost ako nema tu informaciju. A nažalost, naše društvo ima predrasude i kada je usvajanje u pitanju i tako dalje. Tako da biti otvoren u Srbiji je onako zaista hrabrost. Pod znakom pitanja. Delikatno i traži hrlo. Hrabrost i jedno razmišljenje i odluku pametnika. I to je odgovor zašto je redko zapravo. Da. Ova vrsta stigme, hajde recite vaše mišljenje, čuli smo doktora Ljubića. Samo da ako mogu da ne zaboravim, da se ne dovežem, da mnogi dolaze jer smatraju da je van telesna greh. Zato što crkva, mnogi sveštenici tako kažu. Da, mi imamo dosta jak uticak Srpske pravoslavne crkve. I onda ljudi koji su religiozni, i na udžbenike i na svašta. Mnogi dolaze, imaju problem da dolaze na psihoterapiju ako su religiozni, jer to se potire često. Da. A plus ovo, ako je neko religiozan, onda ima problem i s tim. Tako da, što se tiče deca koje se dobije donorskim putem, ja nisam isto imala neki kontakt tih roditelja i te dece, ali smatram da će imati težak posao pred sobom i borbu da budu prihvaćeni u društvu, ako oni uopšte to žele da budu prihvaćeni. Svako bi želao, ja mislim. Tako je, ali da to ne bude, da kažem, ključna stvar, a to je dete dobijeno donorskom ćelijom, zašto je to bitno? Da. Recite, Marijana, jeste želi da dodate nešto? Pa da, razmišljam o svemu što sam čula i apsolutno se slažem da bi nešto bilo plodonosno, moramo da imamo i plodno tle, zar ne? Tako da bi donacija bila uspešna kod nas, da bismo imali donore. Da bi neko otvoreno rekao ja sam bio na donaciji, mora javnost, mora okolina, mora sredina, moramo svi da budemo onako malo otvoreni, malo informisaniji i definitivno malo više edukovani ako već želimo da se upustimo u neke sfere. Nažalost, danas u eri društvenih mreža, u eri clickbaita gde je najvažnije da imamo više klikova, više pregleda, nekako je najvažnije da bude naslov što bombastičniji, da bi što više ljudi to videlo. Niko ne razmišlja o stvarima koje su iza svega toga i kakve posledice zapravo ostavljaju. Doktore, vaša poruka za kraj. Kako se osloboditi pred ubeđenje o sterilitetu i zaista se svom snagom, snagom svoje volje, svog karaktera, s partnerom, a nismo stigli da govorimo ženama bez partnera koje se bore. Koje su možda i hrabrije od mnogih parova. Kaže da ih ima 10% koje su se prijavile. Ali ih je verovatno mnogo više. Tačan broj ne znamo, ali definitivno je veliki broj žena koje su se javile nama kao udruženju i koje su vrlo rešene u svojoj odluci ili su ostale bez partnera ili, nažalost, nisu uspjele da pronađu partnera, svesne su svojih godina i rizika koje one donose i da zapravo su pred njima jako male šanse i one žele da ih iskoriste i mi apsolutno podržavamo njihovu želju da ostvare potomstvo. Muškarac sam ne može da se prijavi. Ne. Ne, zato što ne postoji surogat u Srbiji kao opcija za potomstvo. Doktore, vaša poruka za kraj, da se oslobodimo balasta da bismo živjeli srećni. Moja poruka je za oslobađenje tabua i balasta, mislim da je u jednoj rečenici radite na sebi. Probajte da razumete sebe, da biste bolje razumeli okolinu i uklopili se u nju. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Ja verujem da smo razglobili tabu bar donekle. Jer u poplavi lažnih vesti, u poplavi proračunatih ili naivnih zavera, naivno smišljenih, istina mora da nađe put. Sledite svoj san, sledite svoje želje, borite se za ono do čega vam je stalo. Zaboravite na mišljenje okoline, na pritiske i na sve ono što vas ometa na tom putu. Gledali ste Tabu.